Zdravo! Mi ćemo danas da odgovaramo na vaša pitanja. Adrian Milutinović. Da li ste vas dve imale nekad dečka i ko je to? No. Filip Fića. Da li ćeš snimati agar.io? No. Možda. No. Ti nećeš, ja možda. Isto pitanje od njega. Da li biste prijale punjene skakavci celog života za doručak ili pužev? Preskočili bismo doručak. Ja bi jela suvladac, jer bih bila ujutro gladna. Ja se gledam kad ustaneš ujutro. Pa ti. Svi. Krmača. Aleksandra pita. Joko, jel dolaziš kod mene na rođendan? Pa... ne. Šalim se. Milica Radić, hemičarka ili muzičarka? Koja je bolja? Obe. Nina pita. Da možete i morate, koji biste sport trenirale do kraja života svaki dan? Spavanje. Beše, malo se. Kako da pokažem? Fudbal! Koga biste voljele da upoznate? I isto pitanje nje. Koji grad biste želeli da posjetite? Dubaj. Madrid. Dubaj. Pari. Milan Milanovski. Šta jete kad ste žedne? Pasulj. Lubent. Jelku. Jelku. Vidiš? Tamo ima jelka. Vidiš? Ja. Anđelija pita. Karleuša ili Ceca? Dara Bubamara. Karleuša. Naranđa boli. Poruka šta? Vasić Vera. Koliko voliš buđavi sir Jovana od 1 do 10? Nula, buraz, nula. Pojedim. Jedite sir. Čak i ako je buđa. Ajde. I također kaže, ne zaboravi da mahneš i reklamiraš Data status. Točnije, Tata status. Stajić Katarina. Koliko gola je postigao Ronaldo u 2015. godini? 61. Vera pita na Instagramu. Pitanje za Jovanu. A ste se napalili? Ja obavezno reklamiraj Tata status. I drugo pitanje. Da li bi izbacila video u nedelju da smo kod Ivanke? Ne bi stigla. Pa, da vam kažemo, to bi. Nije sponsor emisije. A pardon, da predstavimo našeg sponzora emisije. Znači, ovaj gospodin ovde vam preporučuje da igrajte poker na pokerstars.rs